Jer vaša žena radi? Ja imam 4 sina, a žena mi ne radi tako. Imala je sitnu djecu prije, a sada djeca su porasla stvarno, a ne radi, nije radila nikad tako. Zato što vi mislite da ne bi trebalo ili zato što ona ne želi? Ne treba. Ne treba žena da radi? Žena da radi. Aha, kako to mislite? Zato što, recimo, žena ti napravi problem i možeš da se jutra rastaviš sa njom i sve, da nije to dobro da žena radi. Kakav problem može žena da vam napravi što radi? Ne, sigurno nikad ostane kod kuće, to hoće kaći. Stani, stani. Mene se pije kafa, ja kažem daj mi kafu i žena, ako žena tu nije, ko će da ti kafu stavlja? Pa vi sami, pobog. A ko će ti da da jedeš? Pa vi sami, što? Pa nemoj. Pa majke mi, da. Pa zašto si se ja oženio? Pa da uživate i da se volite, ne da vam kuva kafu i to sprema jela. A ma nemoj, a pa to je ekstra mi da se volim. Žena služi, pa nemojte tako, pa vi ste sada otišli u Ameriku, to je velika zemlja, ne služe žene da rade po kući sam. A demokracija? Nema toga. Ne, ali vi mnogo radite, pretpostavljam, u Americi. Vi mnogo radite i suština vaše pesme da se... Ne radim ja mnogo. Dobro, ali kažete u pesmi posao kuća, posao kuća. Da. Aha, i zato pretpostavljam sad da malo izgledim situaciju, da zato žena treba da ostane kod kuća. Ništa, ja sam zamislio da je 100.000% istinito sve ovo što pjevam.